Na kraju nedeljnog popodneva, muzički blok. Ovaj blok posećujemo Kvadrobendu. Mira i Raša, članovi Kvadrobenda, moji gosti, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Vi kad dolazite, dolazite sa razlogom? Pa, uglavnom da. Razlog je bitanga, ali nije Raša. Pa ne, ovaj put ne. Razlog je taj što, eto, izbacili smo pre nekoliko dana, tačno nedelju dana, novu pesmu koja se zove Bitanga. Mogu da kažem koja je radio pesma? Kako ne, zbog toga jesmo to da ispromovišemo. Evo ovako, prvo hoću da kažem da je tekst i muziku za pesmu radio naš prvenstveno drug, pa onda kolega, Pavle Dejanić. Aranžman i također muziku radio Deki Kostić, a sve to je granizovao, naravno, naš kolega, gitarista Neša iz benda i Vidal Media. Lako je vama kad imate Nešu koji će sve to da osmisli. Finansijski da. Ali, dobro, ali što se tiče tog vizuelnog efekta, opet, verovatno će za Kvadrobend ostaviti ono najlepši i najkvalitetniji. Tako je, ali mu je samim tim i najteže. Najteže uraditi nešto za sebe, a i pritom meni uopšte nije teško da budem jako naporna, da bi ispalo onako kako treba. Da, uglavnom najveća odgovornost je na njemu. Ti si jedan od najnovih članova. Beba. Ali dobro ste ga prihvatili u ekipu. Da. Mislim, eto, neko on kaže, valjda mu je lepo. Sad imaš priliku da kažeš sve pred kamerama što nisi sve odin kažeš u lice, slobodno. Kako izgleda biti deo Kvadrobenda? Super, ja sam već godinu dana u bendu i stvarno, kad je dobra ekipa, ne može da ne bude loše. Ko je najgori? Najgori? Pa nema najgori. Ko je najbolji? Svi smo i loši i dobri. S kim najbolje sarađuješ? Ajde, pa to mogu da kažem odmah sa koleginicom Mirom. Pa dobro, mislim, blažena među muškarcima. Da, tako. Da. Mi imamo još jednu koleginicu. Da, zaboravim se, Matija. Malo smo je ostavili da odmori, da odspa, a zato je nismo poveli. Vi muzičari zaista vodite onako nezdrav život, to je činjenica, ali svi lepo izgledate na televiziji, u čemu je tajna? Pa znaš kako, ja se non-stop posvrćem na ovaj monitor, sve nešto gledam se, nameštam se. Pa ne baš, nije da ne vodimo nezdrav život. Ali mislim ono, ne spava se dovoljno. Da, ne spavamo u vreme kad svi normalni ljudi spavaju. Mada i, a i ko je rekao šta je normalno? Nikad se ne zna. Nema više pravila. Nema. Zapravo sve nenormalno. Ali uvek gledamo da ustanemo i u neko normalno vreme, da nam ne propadne ceo dan, da mi imamo svoje neke hobi, neke svoje obaveze, da pozavršavamo kao svi normalni ljudi. Rašo. Koja je tvoja, kolika je tvoja odgovornost u Kvadrobend? Pa, odgovornost kao frontmana, poprilična. Jer ipak ispred ostalih muzičara sam ja, koleginica i ova druga. Pa, verovatno je veća odgovornost malo na nama. Vi ste ogledalo čitave ekipe? Da, prilike. Dobro. I za ovih godinu dana nisi imao neke neprijatne situacije? Pa nije bilo uglavnom, uglavnom sve okej. Je li bilo nasrtljivih obožavateljki? Pa, sada bile. Brojeva telefona, ono, pozovi me, javi se. Su slobodne devojke? Manje više. Pa, boh, kako nije. Slobodni nek muškarci čak. Naravno. I? Boriš se nekako. Pa, balansirao nekako. Balansiraš. Zaista su devojke slobodne. Na nastupima gledam da su čak hrabrije od muškaraca. Ne libe se da prime pevača. Pa šta mi da radimo kad su muškarci postali takvi kakvi jesu, pa sve devojke moraju se u svoje ruke da preuzme. Ne, ja moram da branim ženski rod. To se zove rodna ravnopravnost. Ja moram da branim ženski rod, kakve god da smo, mi smo uvek bolji. Ti si neko koja je od početka uz ovaj band. 14 godina. Je li tako? Evo, 2. aprila je bio 14. rođendan Kvadrobenda i sledeće godine 15 godina, tako da ćemo napraviti jednu dobru žurku i okupiti sve naše saradnike koji su bili uz nas i bili nam vetar u leđa svih ovih godina. Naravno, i ti ćeš biti pozvan blagovremeno. Pa da napravimo jedno tako malo žurkic da si mi pravite. Sad kad sam rekla koliko godina, onda se shvatim koliko smo zapravo svi amatori. A prošli smo toliko i festivala i snimanja. Reći ćemo da smo iskusni, nekako mi to lepše zvuči. Kakvi su planovi za dalje nakon ove bitange? E, super si me pitao. Tamo sam htjela ti uletim u pojavila rečenica malo pre. Pa još jedna pesma je gotova. Pesma će se zvati Novi Sad, eto to prvi put sad javno kažem. Zašto Novi Sad? Pa, zato što volimo Novi Sad. Svi? Ne, nije bilo moguće napraviti pesmu Šabac, pa eto, napravili smo pesmu Novi Sad. Čak smo snimili spot još samo da se izmontira. Znači, i sad je doneše. Jeste. I mislim da je generalno rano, s obzirom da smo sad izbacili bitangu, da je generalno rano da
da ovaj, odmah izbacujemo. Znači čekate jesen otprilike? Pa neće se čekati baš jesen, jer na jesen će izaći treća još po redu pesma. Da. Baš ćemo biti vredni ove godine. Ne, vidim ja da ćete na lep način da obeležite jubilej. Malo sad ovaj, imamo i odgovornost je jako velika na nama, pošto smo u januaru mesecu potpisali ugovor sa jednom od vodećih menadžerskih agencija u Srbiji. To je Music Star na čelu sa gospodinom Rakom Marićem. I zato je malo i ova bitanga čekala i svi ovi naredni projekti, malo neka ih neka odleže. Oni ljudi znaju šta rade, ne bi bili toliko godina na tako važnom mestu da ne znaju šta rade i onda eto, slušamo i njihove savete. Pre nego što vidimo spot, da mi odgovoriš na dva pitanja. Koja je bitanga? Bitanga? Ima glumac u spotu, vidjet ćete. Da, on je bitang. Statista bi bitang u spotu. Ili neko ko će se već prepoznati u vašoj pesmi. Inače... Mogu samo da izvini, Raša, jesi hteo nešto? Da. Imam još jedno pitanje za Raša, ali dobro, možeš ti zvoni. Htela sam da kažem samo da se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali na neki način u realizaciji spota. To je bilo moje pitanje, gde ste lokacija, gde ste snimali spot, ali dobro, izvoli Miro. Divno. Smislit će za Rašu još jedno pitanje. Može. Spot jednim delom se snimao u KPZ Sremska Mitrovica i hoću da se zahvalim svim čelnim ljudima tamo koji su nam dali dozvolu da to tamo snimimo. Zatim Hotel Park Novi Sad. U apartmanu Josipa Broza Tita smo snimali neke kadrove i naravno studio Beograd, gde smo svi zajedno onako kao neka svirka. Klopska varijanta. Da. Klopska varijanta. Raša, izdrži. Bar do 15. godine. A onda preuzmi stvari u svoje ruke. Da, će se nešto svaliti na moje leđe. Hvala što ste bili gosti u nedeljno popodne. Sad ćemo zajedno pogledamo spot, da ga prokomentarišemo. Baš mi zanima i komentar. Neku kritiku, neku pohvalu, ali s obzirom da ste uvek radili dobre spotove i da ste uvek bili ispred vremena, verujem da je takva situacija i sa Pa ja se nadam zaista dobrim komentarima. Evo, ko ne bude stigao ili ko bude želeo da pogleda još koji put spot na oficijalnom kanalu City Recordsa, pošto smo izdali pesmu za njih, kucajte Quadro Band Bitanga. Kad kažem uvek ste bili ispred vremena, ja i sad kad pogledam spot za pesmu Ne računaj na mene, kao da je rađen pre mesec dva. Toliko je dobro odrađeno, kvalitetno. Hvala na gostovanju. Quadro Band, pesma Bitanga.